A? A kapira kako ide reality? Teško, ali ne gleda toliko zbog... Pa ne gleda ni on, ovaj moj ne gleda sigurno, ja to znam. Nego ljudi mu šalju, pričaju, razumiješ? I moj njegov najbolji drugar... Ne, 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 u tom smislu, nego njegov najbolji drugar prati ovo, ja smo mi bili s polja. On je znao više nego ja, unapred, njegov najbolji drugar. Pozdrav za Gogija. I Ivanu. Znaš im, Jelena. Njegov najbolji drugar se to, znaš, prati. Da mu kažu nešto, da mu baci namerno, da ga... Ja sam pušila posle sobe, pa ne znam ko. Ko si još pušio? Niko. Niko za ne. Gdje mi